Naši prijatelji, dragi naši gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje vaše naše emisije Planet Show. Evo nas, dakle, večeras smo u predivnoj Pink sali, Schmalbachstrasse broj 4, Gerersdorf by Wien. Veliki pozdrav, dakle, svima vama iz predivne Pink sale. Malo smo renovirali, kao što možete vidjeti. To jest, malo i kasnimo, ali dobro, šta je tu, moramo da kasnimo. Mihael nešto montirao reklame predugo danas, tako da moramo li da kasnimo.
Želimo svima dobroveče, dobrodošlicu. Nadamo se da ste i vi u vašim domovima raspoloženi kao i mi večeras. A mi ćemo se truditi u narednih 90 minuta da vas maksimalno raspoložimo i zabavimo, dragi naši prijatelji. Veliki pozdrav dakle svima vama, pozdrav za sve vas koji nas pratite putem Planet Radija, putem Facebooka i naravno putem našeg YouTube kanala. Moji večerašnji gosti, moja dva velika drugi prijatelja, gospodin Goran Perić sa moje leve strane, Gogi, dobroveče. A takođe i sa moje desne strane, Boki iz Srema. Dobro večer. Boki, jesi baš iz Srema ili iz Rume? Pa isto je to, Ruma, Srem, isto. Mislim da to tako dođe, ali tako? Tako je, baš tako. Momci, šta se sprema novo? Goranče, pesma, minut, dva, prolazi, fantastično. Nju sam samo izbacio, inače je gotov skoro ceo CD. Nadam se da će biti uskoro, sve se živi u nadi. Pa dobro, sad kad krene ova sezona, znam da mnogo radiš, ali kad krene sezona sad, sezona lova na pare. Na zečeve, da. Na pare, dobro. Pa ne, svakako je sezona puna i bez da izbacim, ali sad čekat ću ipak još malo. Dobro, Boki, tvoja pesma? Pa, radi se još. Još smo u tajnosti, još. Dobro, ja nadam se da ćemo mi to sve promovisati ovako uživo. Da će Bog, normalno. E, ovako je, odmah da posjetim i naše gledalce. Dragi naši prijatelji, dakle, tačno 1. maja na praznik, rade ili ne rada, svejedno, Planet Radio postaje televizija. Naravno, bit ćete obavešteni u toku emisije. A pre toga, ja neću puno pričati, evo već stižu poruke i muzičke želje i sve to. Da napomenem da su brojevi telefona otvoreni 0950 55 50 iz Austrije, iz Nemačke 0900 330 3606, Italija 0899 021 325. Također možete poslati vaše SMS poruke, ako ukucate reč Planet, napravite razmak, vašu poruku i muzičku želju da vam moji gosti večeras otpevaju i pošaljete na 0900 506 506. Sve sam lepo upamtio. Strašno. Dobro, odmah ćemo gledati jednog sponzora i prelazimo na dobru pesmu. Odmah Goran Perić peva nešto za sve naše gledalce. Pa biće upravo ta pesma koja je sad izašla trenutno. Minut dva. Kratko traje. Minut dva. Ali mnogo lepa pesma. Zaista za nas koji živimo ovde u dijaspori, baš onako prava pesma. Upravo tako. Ko je pisao tu pesmu? Tekst je aranžman Nenad Nikolić Patolo, melodiju Igor Jotić. Svaka čast. A gledamo jednog sponzora, to je našeg sponzora, to je, ajde kažemo, i generalni sponzor ove emisije. To su Štefan i Meri Krediti, a odmah krećemo i sa dobrom pesmom. Štefan i Meri Finans. Kupite kuću ili stan bez učešća. Financiramo kupovinu ili gradnju vaše kuće ili stana do maksimalno 110% od kupovne cene. Ne morate imati novac za učešće. Pređite iz kirije u sopstveni dom. 0699 110 45 505. Radno vreme od 8 do 22 sata. Štefan i Meri Finans. Više informacija na našoj web stranici www.stefan-meri.at. Jer Štefan i Meri znaju put. Alles gut. Od svega daleko, da
zakoni i postanem neko. A sad da mogu, neću ja da platim, da se samo minut, dva u vreme vrati. A sad da mogu, neću ja da platim, da se samo minut, dva. Dragi naši gledalci, minut, dva, Goran Perić za sve vas, a meni je čast večera za najavim i našeg Milana Sašinog. Milanče, dobroveče, dobro mi je došao. Dobroveče, Žile, bolje te našao. Milana Sašinog večeras. Bolje te našao, naravno. Koliko puta ćeš još da mi gostuješ emisiji? Pa dok ne umrem. Dobro, daleko bilo. Vidi, ja moram da te pozdravim ovako. Zdravo Žiko, velike pozdrav svima u studiju, specijalno mom bratu Milanu i čika Saši, familija Radosavljević, ako može jedna pesma iz daleke Australije. Veliki pozdrav, vidi od Koste Vasića. Također, evo, gleda nas Kosta u Australiji. Mo Kostu Vasića i njegovu XXL familiju, tako oni nazivaju. Čika Đokicu, Milana, Sašu, svi koji su u Australiji, daleko su od nas. Želim da pozdravim, da kažem da ih mnogo volim i bit će pesma za njih. Biće neka pesma. Nešto da otpeva Boki Srema. Ima tu neka pesma, ali... Može, biće Boki. E, sad ćeš ti da predstaviš orkestar, molim te. Hoću. Ajde, budi malo voditelj. Hoću. Dosta si bio harmonikaš. Naš bubnjar večeras, nažalost, mora da kažem član Milana Dimića. Nema veze, moj brat. Čekaj, kako si rekao, molim te ponovno. Član Milana Dimića, našeg mog kolege Milana Dimića. Ovom prilikom ga pozdravljam. Naš Duško Vasić, Draga Đorđević, moj Miša gitarista, također Bleki bubnjar. Danas je kombinacija bubnjara, bila im je želja, naravno. I Nenad Čergar, također, violina, moja malenkost. Ja moram na početku da kažem i moram da pozdravim moju čerkicu Biljanu i da kaže da je tata mnogo voli, jer ne smem da dođem kući ako je ne pozdravim. Dobre, veliki pozdrav. A također i mog sina Sašu. Veliki pozdrav. I mog sina Nebojšu, isto. Koliko ih imaš? Imam vračno isto. Imam vračno, svaka čast. Kulturno-umetničko društvo, Romanoilo beš. Dobro, mada više nismo zajedno, nismo više Romanoilo, više ne postoji, nažalost. Dobro, ne postoji, nažalost,
A sad smo se skupili društvo da odigramo večeras. Ispoštujem tebe. Nije vas bilo... Dugo vremena. Dugo vas nije bilo, ali dobro, važno je svi večeras tu. Naravno. Pozdravim babu. Da, pozdravim moju babu i pozdravim moju kuma. Moram evo, veliki pozdrav za njih. Veliki pozdrav. Dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji, nadam se da ćete uživati. Idem kod Bokija da ga pitam još nešto, još par reči. Boki, imaš mikrofon, imaš Goranče, evo tebi ovo. Boki, postoji jedna pesma, došle su druga vremena. Pevao si, juče si bio nešto u Lajfu sa Milanom. Da, ja i moj brat. I pevao si tu pesmu, mene se to jako svidjelo. Ako može ta pesma. A što ne bi mogu? Ajde, idemo odmah s tom pesmom. Ajde. Gde pjevački mikrofon, evo ga. Dakle, Boki, za sve vas, došle su druga vremena. A mi gledamo još jednog sponzora, dragi naši prijatelji. Još jedan sponsor, dakle, koji je naravno sa nama već, da kažemo, od početka serijala naše emisije, to je Autoškola Rainer. Šta vam ona sprema i naravno možete vidjeti u narednom spotu. Pogledajte. Autoškola Rainer. Polaganje na najboljim sportskim automobilima. Polaganje svih kategorija i prevod vozačke dozvole. To može samo Autoškola Rainer. Thank you.
našim. Što si me prebacio? Tako brzo, ali dobro. Pusti malo duže, Mihael, polako. Dakle, dragi naši gledalci, nadam se da i vi večeras uživate u ovako dobre pesme, ovako dobre muzici. Dobro, hvala, hvala, molim me drugi put. Nadam se da uživate večeras uz Planet Radio. Tako da kažemo, za nekoliko dana, kad je prvi? 5-6 dana, dakle, krećemo i prava televizija, bit ćemo prava televizija. Goranče, imam za tebe jedno pitanje. Pitao sam te prošli put, ali si bio nekako onako, da kažem, stegnut oko tog pitanja. Ili imaš menadžera? Neću da se krstim, hvala Bogu, nemam. Pa zašto nemaš? Pa ne znam, ne mogu da ga platim, nemam ja dovoljno finansijski. Čekaj bre, kako sad, pa menadžeri vode plaće pevači ili kako? A to ovako izgleda, prividno, znači, iza šta se krije to već. Pa kaži nam, otkri nam nešto. A ne mogu, to su javne tajne, mislim, ako kažem, morat ću da se krijem kad izađem na polje. A dobro, znamo svi kako to funkcioniš oko menadžera. Pa eto. Buki, ti li imaš menadžera? Ba što ga, hvala Bogu, nema. Pa što ljudi nemate menadžera, ja stvarno ne razumijem. A nemam. Čudna stvar, nemamo menadžera, a radimo non-stop. A radite non-stop. To sam hteo da vas pitam. Nemate menadžera, radite non-stop. Što bi značilo da narod zna šta treba? Tu si ti, Žiko. Nemo mi ne problema, nikakvi. Boki, ova pesma je fantastična pesma. Ko peva ovu pesmu? Radiš Urošević. Kako dobra pesma. A čuli smo da je ovu pesmu trebao da snimi Goran Perić, ali je rekao, a neću ja to. Zašto, Gogi? Pa, mislim, šta reći? Šta reći, dobro. Jel može pesma, evo, tražili su mi upravo iz studija, mi javlja kolega Đani. Inače, on će postati direktor za nekoliko dana u televiziji. Moj kolega. Posjeći direktor. Direktore. Iz Požarevca. I za sve njih. Dobro. Dobro, aj sad smešno. Pa šta sad smešno? Ajde. Jedna pesma, kaže, tražili su naši gledalci, ako može, Krčmaro vina za svirače. Naravno. A pre toga gledat ćemo u klub Gypsy Rhythm, My Sexy Local u gradu. Mi ga tako zovemo. Nije naj, nego maj. Gledamo Gypsy Rhythm, a zatim Krčmaro vina za svirače za sve vas koji ste pozvali, poželili ovu pesmu. Ne znam ko je pozvao, evo, Đani mi je napisao samo ta pesma. Može, bit će ta pesma za sve vas koje ste poželili ovu pesmu. Gledamo Gypsy Rhythm. Klub Gypsy Rhythm. Najbolji provod u Beču to je omiljeno mesto moje i tvoje. I bilo koga u gradu da pitam, on će isto reći. Klub Gypsy Rhythm. My sexy lokal u Beču. Kod nas je uvek najbolja žurka. Gostovanja svih poznatih i najvećih zvezda domaće i strane scene. Ulica Art Huba Placa broj 2 u 10. Bečkom bicirku. Telefon za informacije i rezervacije 0676 44 22 041. My sexy lokal u Beču to je. Omiljeno mesto moje i tvoje. Gypsy Rhythm. Kuchma
za svirače. Još jednu čašu meni daj, pa neka srce peva i plače. Rano je, rano ne zazvara, pa neka srce peva i plače. Rano je, rano ne zazvara. Znaju oši, znaju ruke, zaljubao sam i ja znao. S tobom sam se, srećo moja, i bez vina. Periću, svaka čast, svaka čast. Dakle, Goran Perić, nadam se da uživate, dragi naši prijatelji, dragi naši gledoci. Dođi, Pero, slobodno, Pero, nema se stidiš.
dragi naši prijatelji, evo ja moram odmah da pozdravim našeg menadžera, to je Deki iz 19. Veliki pozdrav za njega. A također stiže mi poruka, kaže veliki pozdrav ide za vas u studiju od menadžera Dekija, od sada menadžera i televizije Planet, tako da vidjet ćete i Dekije za koji dan u našoj emisiji. Također, kaže veliki pozdrav ide za Gorana Perića i za Bokija od Bobija iz Gypsy Ritma. Evo, veliki pozdrav ide za Bobija iz Gypsy Ritma. E, ako može, pesma da opevaš za mog menadžera Dekija i za Gypsy Ritma, za gospodina Bobija, neka vreme sve odnese. A što ne bi mogli? Eto, za njih jedna pesma, a mi ćemo gledati Perionicu, BPC, mislim se tako zove. BPC, dakle, za sve vas, a slušamo Bokija i naravno za sve vas uživajte. Može, može, može. Autocentar BPC, Vienna. Prodaja, zamena i kupovina vašeg automobila po najpovoljnijim cenama. Također, izmenjivanje i finansiranje za vaš željeni auto. Novo od 1. marta. Autoperionica BPC nudi pranje i čišćenje s polja i iznutra. Za samo 15 eura. Neka vaš auto zablista uz perionicu BPC. Ulica Siminga Hauptstrasse broj 427 u 11. Betkom Bicirku. Kontakt telefon 0676 413 6013. Thank you.
večera. Yeah.
srce moje. Srce voli. Svaka čast. Dakle, jedna predivna pesma i orkestar Milana Sašinog za sve vas, dragi naši planetarci. Kao što znate, emisija Planet Show će biti predstavljena na našoj televiziji za koji dan, dragi naši prijatelji. A također znate da u ovoj emisiji gostuju samo najbolji pevači i najbolji svirači. Inače, postoje pevači koji su naravno popularni, ali nemaju hrabrosti da stanu ovdje na binu i da pevaju dva sata uživo. Slobo nek dođu. Pa, Ima takvih pevača. Ima. Pozvali smo neke pevače. Ništa ne boli. Ništa ne boli, bravo. Pozvali smo neke pevače i pevačice koji su jako popularni i tražene po svadbama i veseljima. Kaže, pa znaš kako ipak je to dva sata uživo, pa kako ću ja to? Šta misliš o takvim pevačima? Na dobro, to postoji trema. Čim oni znaju da pevaju, znači nema to. To samo može da bude trema, znači što se tiče emisije, ne pevanja. Mislim da je... Pevanje dva sata. Pa, ne znam. Dobro, ajde. Vi svi vidite kako se ovaj menadžeri javljaju? Da, baš sam to pogledao malo pre. Ti imaš menadžera, znači ti si in, a mi smo, nas dvoje smo out. Izgleda. Ne. Ima menadžera pa 10 godina. A pa dobro, to je već još, uspešna saradnja. Još ovaj, nekoliko meseci traje to ugovor, pa će i posle. Cifre u pitanju. Boki, da ti čestitamo. Posjećaš tata za koje dane? Pa, kao da, Bog. Ne za koji dan, ali za jedno 9 mjeseci. Aha, čekaj, to je tek početak. Pa, ta početak, da. Evo, ovim putem htio da pozdravim moju suprugu, sve moje prijatelje, sve moje kolege i one koji me znaju i koji me ne znaju. Ali ćete upoznati. Ali ćemo upoznati, normalno. Evo, veliki pozdrav svima. A naravno, znate nam i dalje možete poslati vaše SMS poruke i možete nas i dalje pozvati. Goranče, može nam pesma za Ciki iz Linca i za sve iz Linca? Piše ovdje. Da pročitam kako piše. Znam za konja živim. Tako piše. Znam za koga živim. Dobro, to je ta pesma. A da. Dobro. A mi ćemo pogledati svi vi, dragi naši gledalci, krenuje sa radom i naš sajt gdje ćete gledati našu televiziju 24 sata dnevno. Pogledajte dakle naš sajt kako nas možete gledati 24 sata i slušati naravno. A nakon toga idemo pesmu za sve iz Linca. Sve najnovije informacije, aktuelna dešavanja, televizija Planet uživo, emisije Planet Show, marketing služba Planet Radija. Sve što niste stigli da pogledajte na našoj stranici www.planet-radio.at. Gledajte televiziju Planet 24 sata uživo u čitavom svetu. www.planet-radio.at. Posjetite nas. Oh, yeah.
ostavi, ama niko pesma, dakle, Boja Vasića, opevao Goran Perić za sve vas uživo, nadam se da uživate večeras. Idemo dalje, Bok ima jedna pesma koju smo tražili. Pesma nosi naziv Ludak. Aha, moj evo, brata Beše, može, bravo. Evo, veliki pozdrav, ja se nadam da nas, ne znam ko peva pesmu. Meša, Kristijan Meša. Kristijan Meša. Kolega naš iz Šapca. Evo, veliki pozdrav za Mešu. Pozdravljamo. Ne znam, neko je poželio tu pesmu. Ja bih samo zamolio kolege kamermane, da li može da se prebaci na Grand Audio, molim vas. Da prestimo i Grand Audio. Ajmo, Bole, prebaci kameru na Grand Audio. Dakle, Grand Audio, profesionalno ozvučenje, također i rasveta. Sve što je potrebno, dakle, da vaše veselje izgleda onako kao iz snova, dakle, podni dim i još mnogo toga, predivna rasveta koju već vidite i u Pink sali. Sve to uradio gospodin Boki i Cole, koji su večera zaduženi i za dobar ton, a njihov broj telefona 0676, odnosno 0660475582. Dakle, Boki i Cole, oni su zaduženi za dobar ton, tako da ako nešto ne valja, pa, nadam se da Gica neće napisati komentar. Ali dobro, jel može pesma Ludak? Za nas ludake. Hajde, za nas ludake. Za nas ludake. A mi ćemo gledati, dakle, još jednog sponzora, a to je Ecan Supermarketi. Prijatelj vaše kuće, Ecan Supermarketi. Štedi za vas. Preko 25 filijala u Beču. Kupujte kod najboljih prehrambene i mesne proizvode po najnižim cenama. Na usluzi i veliki asortiman balkanskih proizvoda. Jagnjići na veliko i malo, uvek sveže, uvek vama blizu. Radno vreme od ponedeljka do petka od 8 do 19 sati. A subotom od 8 do 18 sati. Svakog dana sveža hrana. Ecan Marketi. Thank you.
samo svoj prodao, al to nisu stvari male, ovaj luda što u njom kune se, bar da jeste ljubav to, zašta se samo jednom živo daje. Neće ona te što ljubav nude, a da bi se skiseli da bude, njena ljubav traži da se umre. Neće ona znate burve za ne, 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 ne da ona da se maska skine. Ima ona ko se ljuda brine, o, daj sreće da joj srce plane, njeno srce je ko kamen za ne. Yeah.
A Milane! Bravo, momci. Bravo, momci, svaka čast. A Milan će jedno kolo lepo da ovo, ovi momci, to jeste devojke, odigraju. Može! Svaka čast. Dragi naši prijatelji, dakle 22 sata i 5 minuta, dalje smo uživo onako za sve vas putem našeg Facebook profila, takođe i putem YouTube kanala. Goranče, imam jednu molbu onako od našeg šefa Mihela, ako može za njegu supruga Ziru veliki pozdrav i pesma Kofer sam spremio. Naravno, naravno da može. Može, evo veliki pozdrav, dakle ide od Mihela za njegovu lepšu polovinu. Naravno, za sve vas večeras koji nas gledate, nadam se da ćete uživati večeras kao i svih ovih dana. Da napomenem da Planet Radio postaje televizija, vidjet ćete naravno u spotu nakon svega ovoga, šta smo mi to jest pripremili za sve vas i kako nas možete gledati. A pre toga, dakle, gledat ćemo još jednog sponzora. Još jedan sponzora, to je Štefan i Meri Krediti. Dakle, šta vam one nude, pogledajte u spotu. Dakle, za sve one koji su u Austriji, koji su bili u konkursu, jako je prošlo 3 godine,
pogled, to jest u spotu. Neću da pričam o tome. Štefan i Meri krediti, može. Kolege, režija, može. Meri Finans. Kredit posle konkursa. Kod nas možete dobiti kredit nakon minimalno 3 godine isplaćenog konkursa. Iako je konkurs još uvek svuda zaveden, ne morate čekati da prođe 7 godina. Kod nas odmah dobijate kredit, nov žiroračun, bankomat, kreditnu kartu i rame, sve u paketu. Kontakt telefon 0699-110-45-505. Radno vreme svakoga dana od 8 do 22 sata. Više informacija i na sajtu www.stefan-meri.at. Jer Štefan i Meri znaju put.
Dakle, mi se lepo zavljamo u studiju, dragi naši gledalci, nadam se da je tako i kod vas. Evo, dakle, malo smo se našalili na naš račun, tako da kažemo. Inače, fantastična pesma Šabana Šaulića. Pesma je inače bila za Cikije Zlince i za društvo. Evo, ja sam to najavljivao tako za mog kolegu Mihela, ali dobro, ajde, šalimo se malo, šta je tu, je živa emisija. Treba da se šalimo. E, sad ovako, ima još jedna pesmica za tebe, Boki. Pesma Komi se u ljubav meša. Veliki pozdrav ide za Kostu iz Australije i za sve u Australiji. Pozdrav za sve. Kostu, za lep izbor pesme. I naravno za sve u Americi koji nas slušaju, gledaju i tako dalje. E, na redu je ono o čemu smo pričali, pa od početka emisije. Pogledajte šta smo spremili za vas. Dakle, Planet Radio postaje televizija od 1. maja, a kako nas možete gledati, pogledajte u narednom spotu. Pripremite se za nešto potpuno novo. Konačno, Planet Radio postaje televizija. Od 1. maja gledajte nas isključivo putem resivera GSS Medije, Balkaniuma i ON TV-a, Fast TV-a, Net TV Plusa, IP TV-a. Također putem naše aplikacije za vaše mobilne telefone, kao i putem naše web stranice www.radio-planet.at. Planet Radio i televizija već 13 godina sa vama. Znamo se. Mm-hmm.
i od mene otišla je. Nisto lice meni drago, reka su zapotekala je. Nisto lice meni drago, reka su zapotekala je. Pesma za sve vas. Uživajte, dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji. Kao što smo najavili, već sledeća emisija bit će uživo i putem naše televizije. Dakle, našu televiziju možete gledati putem GSS medije, takođe putem NET TV-a i drugih, naravno, provajdera. Bićete obavešteni. Naravno, već ste videli u reklamnom spotu. E sad ovako, Goranče, uzmi mikrofon, molim te. Kaži ti meni, jel postoji, to jest, da li si ti učio nekoga da pevaš i ko ti bio uzor kad si bio onako mali? Pa sad učio. Mislim da ne postoji škola za to. To ili pa kako kad neki pevači su bili muzička škola, pa škola pevanja, pa... A postoji to vrsta školovanja, ali ovo što mi radimo, to je nešto van toga, znači tu nema pravila. Moj otac pokojni je bio pevač vrsne klase, tako da sam ja od njega to nasledio, ali sad učenje, da kažeš nekako bukvalno neko da nauči, mislim da ja nemam odgovor na to. Znači, to samo dođe od talena. Ko ti bio uzor kad si bio mali? Pa naravno, kao i većini nas, Šaban Šaulić. Ceš. A dobro, pevao si Šabanovu pesmu. Ima jedna stara pesma, ti si to pevao uživo, slušali smo, i za senkom njenom patim. Da. Jel može ta pesma? Može, naravno. Evo, za sve vas koji ste poslali brdo SMS poruka i poželili muzičku želju, evo, dakle, ide jedna predivna pesma, dakle, Goran Perić i za senkom njenom patim. Kako dobra pesma. A mi ćemo gledati još jednog sponzora, a to je Etno restoran Zlatibor. Pogledajte njihov fantastičan spot. Pravi izbor za bojene i ljubitelje dobre hrane. Etno restoran Zlatibor. Prvoklasni domaći specijaliteti sa roštilja. Dnevni meni za samo 5,90 €. Jagnjetina i teletina ispod sača, kao i sveže pečenje sa ražnja. Očekuje vas i kraljevski doručak, zlatiborski domaći burek. Osetite miris i ukus prave domaće hrane. U ponudi svečana sala za vaša slavlja do 140 osoba, uz pravi tamburaški orkestar. Dobrodošli u Etno restoran Zlatibor. Who would you like?
pažnje i za se pogledo ti i nastavam moje dijake dobro vače da me prati i nastavam moje dijake dobro vače da me prati. Mnogo dobro, pesma, evo mi se veselimo. Boki, nemoj da mi je šetaš kod skadara, vidi. Moram, izvinjam se. Pogodilo te pesma. Lepa pesma. Dobro, dobro. A, dragi prijatelji, znate dakle, da nas možete gledati svakog utorka uživo putem Facebooka, putem YouTube kanala. Boki, ko je tebi bio uzor kad si krenuo da pevaš? Boškić? Kako tako birate sve one najteže pevače? Jesi učio neke Šabanove trilere, ono? Kako nisam, normalno. Pa, kako se kaže, kroz ovo moraš, što kaže, da naučiš od svakog. Da, u ovom poslu moramo da učimo o svih koji se pojavaju. I što najviše, ja volim kritiku. Najviše volim kritiku kad me neko kritikuje. Evo, ja ću te kritikujem odmah. Imaš dobru frizuru. Hvala lepo. Za ovu frizuru
Mogu da se zahvalim mojoj supruzi. Rekao, znači, bilo bi frke. Dobro. Ali dobro, on ima dobru frizuru. Ništa, ništa. Evo ovom frizuru mogu da se zahvalim mojoj supruzi. Nataši. A zato sam ti pitao. Za frizerski salon, tako ko želi, nek se dođe na Henaze, Hopstrasse, broj 76. Tako muško-ženski frizer. Ko želi da ima ovakvu frizuru, nek dođe slobodno. A ko želi... Ja. Možeš ljubiti, brate. Imam takvu frizuru. Može. Znači, ko želi da ima ovakvu frizuru kao Goran Perić, ne mora da dođe. Bravo, bravo. Ne mora da dođe. Imamo još jednu predivnu pesmu koju su nam naši gledalci tražili. Proleće je tada bilo. Vi ste spremni za tu pesmu? Kako? Orkestar, jel može Proleće je tada bilo? Oni se tamo raspričali kao žene u kafani, ali dobro. Mi ćemo gledati još jednog sponzora, a to je Elit Perionica. Pogledajte, dakle, i njihov spot. Gospodin Mihael Engel je to fantastično izmontirao, morate pohvaliti ovakvu javnu programu. Ja sam montirao Gypsy Ritam, on je montirao Elit, pa sad ćemo vidimo čija je reklama bolja. Gledamo Autoperionicu Elit. Elitna autoperionica Elit. Razni paketi za vaše četvorotočkaše. Posebna ponuda. Ručno pranje vašeg automobila. Usisavanje. Pranje armature. Pranje srednje konzole. Za čistoću i sjaj vašeg ljubimca, posjetite nas. Radno vreme, od ponedjeljka do petka, od 8 do 20 sati, subotom od 9 do 20, a nedjeljom od 10 do 20 sati. Sveto ulici, Linke Vinzajle, 90 do 92 u 6. Bečkom i cirku na BP Pumpi. Vaša perionica, Elit 0699-813077-66.
proći. Do proleće sve će bilo, a svaki smo ove noći, samo nam se učinilo. Samo nam se učinilo. S tobom da živim, tebe da gledam, govorim svima, da živim sa tvojim likom, ne dam te, ne dam te niko, da ne dam te niko. Bravo, bravo majstori, svaka čast, svaka čast. A, dragi naši prijatelji, vi znate da ove misije gleda veliki broj ljudi. Ja, mi ćemo malo se pohvalimo, ja ne znam da li može kamera ovo da zoomira moj telefon, molim te. Evo, ako ja ću da izumiram to ovdje, ovako fino. Jel može? Da li može? Ajde, ako može, može, ako ne, ja ću da pročitam to. Dakle, da je emisiju Planet Show samo putem Facebooka, još da pojačam, ajde, čekaj, da li može? Pa ne mere, ne mere više. Emisiju Planet Show, dakle, trenutno gleda 98.000 ljudi. Tako da hvala svima vama koji nas gledate, koji ste uz nas. Jel se ovo vidjelo? Ne znam da li se vidjelo, ali dobro. Evo, mi to imamo... Vidjeli smo mi. Hvala svima vama koji ste uz nas. Momci, hvala vam što ste odvojili vreme da budete u najgledanoj emisiji. Nadam se da će ova emisija doprinijeti vama u poslu. S obzirom da vi imate posla... Naravno, hvala i vama. Ovo je za nas čast doći u ovakvu emisiju. Također. Za sam kraj, Goranče, ima jedna dobra pesma koju ćete nam opevati. Duša me boli draga. Naravno. Slušat ćemo za sam kraj tu pesmu. Ko se brine za tvoju frizuru? Ne smijem da kažem. Kamera, molim te, zoomire frizuru. Ajde, molim te. Ili može? Joj, što si lep, Goranče. Dobro. Mnogo skup frizer. Ja sam opušten s vama zato što smo svaki dan zajedno. Naravno, tako da. Hvala svima vama, dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji. Inače, ovo je, da kažem, posljednja emisija koju ste slušali preko Planet Radija, već od naredne. Idemo uživo putem televizije, tako da nas i možete i gledati i slušati. Bićemo mi i dalje na Facebooku i YouTubeu, tako da... Budite, naravno, uz YouPlanet TV. Za sam kraj slušamo Gorana Perića, Duša me boli draga i odjavno kolo Milana Sašinog i orkestra. Hvala svima na pažnji, laku noć i prijetno. Mi se vidimo ponovo za 7 dana. Idemo, Goranče, Duša me boli draga. Može orkestar da krene uvod u pesmu. Uvod. Ne mogu više, ukočio sam se. Majke. Thank you.
srca nemaš. A shvatiš vole, što dušu moju I'm in.